uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu K. Ovo je slovo K. K je prvo slovo u reči kolač. K. Kolač. K. Kuća. K. Korpa. Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. K je 15. slovo abecede. Kada izgovaramo glas K, malo otvorimo usta i koren jezika spustimo tako da prekinemo dovod vazduha na momenat i onda pustimo vazduh. Ovako. K. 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 Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. Ovo je štampano veliko slovo K. Ovako izgleda štampano malo slovo K. Ovo je pisano veliko slovo K. A ovako izgleda pisano malo slovo K. Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. Ovo je K. Ovo je K. Slovo K. Možeš li da prepoznaš slovo K u ovim rečima? Raketa. Smokva. Nakovanj. Prepreka. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem na slovo K planinu, grad i biljku, a ti kaži državu, reku i životinju. Planina, Kopaonik u Srbiji. Grad, Kotor u Crnoj Gori. I biljka, recimo karanfil, divan mirišljavi cvet. A sada ti mi napiši na slovo K državu, reku i životinju. Čekam tvoje zanimljive odgovore dole u komentaru. Ako vam se dopada ovaj video, kliknite na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sledeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.